Priča mi je drugar dok je bio komunalac. Patrolirali oni pre par meseci po nekom izletištu i vide nekog dečka kako ispija pivo i baca u travu. I oni mu priđu kao momak, kao daj ličnu kartu, moramo ti pišemo kaznu. I on kao što kaznu, šta sam uradio? Kao bacaš limniku, on đubriš okolinu, to ne sme da se radi. Kao daj, nemoj da zezaš, kao đubrimo okolinu, bre, pogledaj oni tamo likovi šta rade, uzeli sekiru, seku ono drvo, kao treba im za potpalu, za roštilj. I ovaj moj drugar ako baci pogled, kad stvarno neki momci seku drvo. Kao, i on prilazi, kao momci lične karte, kao mora da nam pišem kaznu. Zašto da nam pišeš kaznu, šta smo radili? Pa sečete to drvo, to je zaštićeno drvo, ne možete tako da sečete šta vam padne na pamet. To nije vaše. Kao, daj druže, nemoj da zezaš, kao zaštićeno, pa i ova reka je zaštićena, pa vidiš ona fabrika kako izbužda one hemikalije u nju. I ovaj moj drugar ovako pogleda kad stvarno ogromna cev iz nje se izlivaju neke hemikalije, ode on tamo u fabriku, dobar dan, ko je odgovorno lice, moram da vam pišem kaznu. Kaže direktor, a što nama da pišeš kaznu? Zato što ispuštate otrovne hemikalije, trujete ribe, trujete živi svet, trujete i ljude najverovatnije. Kao, druže, daj, šta trujemo, kao pre nas NATO pakt bombardovao tu mesecima s nekim osiromašenim uranijumom, sad mi kao nešto trujemo, što njih ne ideš da kazniš? I ovaj moj drugar kaže, pa jeste, kao ima smisla. Ode on, ne bude mu teško, u kancelariju NATO-a u Beogradu. Izbace ga odande na glavačke i sad on onako sav tužan vraća se u svoju kancelariju i pita ga šef, koliko si kazni danas napisao? Kaže on, pa nisam ni jednu, ali sam na velikom tragu, kao pratio sam sve veću i veću ribicu i sad, ako budemo napisali kaznu NATO paktu, kao uzet ćemo mnogo par. On sad traži novi posao, nego ja sam hteo da kažem, ljudi, kad bismo mi mogli nekako da uvedemo red u našoj zemlji, ali da te kazne ne krenu od nas, neka krenu od nekog drugog. Nije fair da nama pišu kaznu, a postoji toliko drugih pojava gde mi možemo da uperimo prst i da kažemo, ej, pa on je grešniji od mene, a ti kažnjavaš mene. Tako da moj moto je, krenimo od drugih, a dok dođete do mene, ja ću da nađem novi izgovor zato što sam kreten. Brkati bradonjace pa bubne opne. Znaš ti ko sam ja, ko mi je tata? Da li znaš moga kuma ili brata? Znam boks, judo i karata i mnogim opasnim rečima baratam. U redu ispred pošte, neko mi se mršti, lagano reč po reč, svađa kreće pošte.